Dobro, svi smo se prijavili. Ponovo želim da uveče svim članovima i zamjenicima članova Republičke izborne komisije, predstavnicima medija, kao i našoj službi koja nam je za večerašnju sednicu pripremila ovaj materijal. Kvorum za održavanje sednice prisutno je 17 od 17 članova. Za donošenje odluke je neophodno da za nju glasa 9. Glasuju član, odnosno u odsustvu člana njegov zamenik. Ova 11. sednica po redu sazvana je danas. Dobili ste obaveštenje putem SMS-a, odnosno materijal putem maila. Konstatujem da smo sednicu počeli u 21 čas i 52 minuta. Neposredno pre održanja sednice održana je i sednica Radne grupe za normativne poslove. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red. Tačka 1. Donošenje odluke o obrascima za podnošenje prijava za posmatranje rada organa za sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine raspisani za 17. decembar 2023. godine. Tačka 2. Donošenje rokovnika za vršenje izbornih radnji u postupku izbora za narodne poslanike Narodne skupštine raspisani za 17. decembar 2023. godine. Tačka 3. Donošenje odluke o određivanju jedinica lokalne samouprave u kojima će Republička izborna komisija obrazovati lokalne izborne komisije u stalnom sastavu za sprovođenje izbora za narodne poslanike. Tačka 4. Donošenje odluke o sastavu i radu izborne komisije jedinica lokalne samouprave prilikom istovremenog održavanja izbora za narodne poslanike Narodne skupštine i izbora za odbornike Skupštine jedinica lokalne samouprave raspisani za 17. decembar 2023. godine. Tačka 5. Donošenje finansijskih odluka vezanih za rad Republičke izborne komisije i sprovođenje izbora. Tačka 6. Razno. Molim da pređemo na glasanje o predloženom dnevnom redu. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je prisutno 17, za utvrđivanje dnevnog reda glasalo 17, protiv i uzdržanih nije bilo. Konstatujem da je večerašnji dnevni red utvrđen jednoglasno. Prelazimo rad po tačkama dnevnog reda. Tačka 1. Donošenje odluke o obrascima za podnošenje prijava za posmatranje rada organa za sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine raspisani za 17. decembar 2023. godine. Pred vama je predlog ove odluke, dakle, njome se utvrđuju obrasci za podnošenje prijava za posmatranje rada organa za sprovođenje izbora za narodne poslanike. Odnosi se kako na praćenje rada Republičke izborne komisije, tako i opštinskih izbornih komisija, odnosno lokalnih, kao i na rad biračkih odbora tokom izbornog dana. Napomenut ću ponovo, dakle, da je u skladu sa Zakonom o izboru narodnih poslanika dat jedan poseban status praćenju organa za posmatranje organa za sprovođenje izbora. Dakle, i domaći i strani posmatrači mogu biti prisutni u svakoj fazi sprovođenja izbornog postupka pred svim organima, od faze kandidovanja izbornih lista do utvrđivanja rezultata glasanja. U prilogu ove odluke su vam i modeli prijeva za domaćeg posmatrača, kao i spisak predstavnika domaćeg posmatrača, zatim za prijavljivanje stranog posmatrača koji se odnosi na međunarodne i strane organizacije i udruženja. I eto, toliko od mene. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. A na glasanje stavljam predlog odluke o obrascima za podnošenje prijava za posmatranje rada organa za sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine raspisanih za 17. decembar 2023. godine. Molim vas da pređemo na glasanje.
Zaključujem glasanje. Od prisutnih 17 za donošenje odluke je glasalo 17, protiv i uzdržanih nije bilo. Konstatujem da smo ovu odluku jednoglasno doneli. Sledeća tačka dnevnog reda, tačka 2, donošenje rokovnika za vršenje izbornih radnji u postupku izbora za narodne poslanike Narodne skupštine raspisani za 17. decembar 2023. godine. Pred vama je takođe jedna standardna, ne mogu kažem odluka, odnosi se dakle na rokovi koji se odnose na rokove za vršenje izbornih radnji u postupku izbora za narodne poslanike, odnosi se dakle na sve zakonom propisane rokove, na organe i tela za sprovođenje izbora, rokove za podnošenje izborne liste, biračka mesta, jedinstveni birački spisak, posmatrače, sprovođenje izbora, utvrđivanje i objavljivanje rezultata izbora, kao i, izvinjam se, zaštitu izbornog prava, kao i na kraju dodelu mandata i izdavanje uverenja o izboru narodnog poslanika. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neka javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog rokovnika za vršenje izbornih radnji u postupku izbora za narodne poslanike Narodne skupštine raspisanih za 17. decembar 2023. godine. Molim vas da pređemo na glasanje. Zaključujem glasanje. Od prisutnih 11 za donošenje rokovnika glasalo je 17, protiv i uzdržanih nije bilo. Tačka 3. Donošenje odluke o određivanju jedinica lokalne samouprave u kojima će Republička izborna komisija obrazovati lokalne izborne komisije u stalnom sastavu za sprovođenje izbora za narodne poslanike. Predlogom, dakle, ove odluke određuju se jedinice lokalne samouprave na kojima će Republička izborna komisija obrazovati lokalne izborne komisije u stalnom sastavu za sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine za 17. decembar ove godine. Teritorijalna nadležnost tih lokalnih izbornih komisija, kao i način na koji će poslaničke grupe u Narodnoj skupštini predlagati predsednike i članove lokalnih izbornih komisija u stalnom sastavu i njihove zamenike. Obrazovat ćemo, dakle, gradsku izbornu komisiju za grad Prištinu, koja će biti nadležna za obavljanje zakonom utvrđenih poslova za sprovođenje izbora za biračka mesta na teritoriji jedinice lokalne samouprave Kosovskog upravnog okruga, tako i Pećkog, Prizrenskog, Kosovsko-Mitrovačkog, kao i Kosovsko-pomoravskog upravnog okruga. Stalni sastav ovih lokalnih izbornih komisija činit će predsednik, šef, članovi i njihovi zamenici, a predloge za imenovanje će sačinjavati poslaničke grupe u skladu sa rasporedom mesta za predlaganje članova koje imate u prilogu predloga ove odluke. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne. Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. A na glasanje stavljam predlog odluke o određivanju jedinica lokalne samouprave u kojima će Republička izborna komisija obrazovati lokalne izborne komisije u stalnom sastavu za sprovođenje izbora za narodne poslanike. Molim vas da pređemo na glasanje. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je od prisutnih 17 za donošenje odluke glasalo 17, protiv i uzdržanih nije bilo. Konstatujem da smo i ovu odluku jednoglasno doneli. Tačka 4. Donošenje odluke o sastavu i radu izbornih komisija jedinica lokalne samouprave prilikom istovremenog održavanja izbora za narodne poslanike Narodne skupštine i izbora za odbornike Skupštine jedinica lokalne samouprave raspisanih za 17. decembra 2023. godine. Što se tiče ovog predloga odluke, imali smo inače puno pitanja i nedoumica sa terena, pa je
u cilju preciziranja i jasnoće zakonskih odredaba neophodno donesemo jednu ovakvu odluku. Njome se, dakle, uređuju pitanja o značaju za sastav i rad izbornih komisija, onih jedinica lokalne samouprave u kojima se istovremeno održavaju izbori i za narodne poslanike i izbori za odbornike skupština jedinica lokalne samouprave, s obzirom da će oni odlučivati u dva posebna sastava, dakle, jedan je za izbor za narodne poslanike, a drugi za odbornike skupština jedinice lokalne samouprave. Radna grupa za normativne poslove je imala sastanak neposredno pre održavanja ove sednice, tako da ukoliko imate bilo kakvih pitanja, stojimo na raspolaganju. Marko je tu i služba svakako, tako da otvaram raspravu po ove tačke dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Tanasije Marinković ima reč, izvolite Tanasije. A volio bih zapravo da se javio predsjedavajući radne grupe, da nas on obavesti o tome šta je bio problem na radnoj grupi kad je reč o ovom zakonu, jer je i kolega Janković sam ukazao na određene nedoumice i dileme u vezi sa ovim aktom. Ja bih skrenuo pažnju da je reč o zaista složenom aktu i o pitanju koje zahteva malo razmišljanja i zbog toga što postoje razne kombinacije, prirodne, opravdane kombinacije koje mogu da se jave u situacijama kada ne dolazi do podudaranja između onih lista koje su proglašene na jednom i na drugom nivou organizovanja izbora. I posebno imamo ovaj problem vezan za imenovanje, dakle, evo, ja samo navodim nešto što je bilo od tih tema, što nas posebno, dakle, je okupiralo, a tiče se, imenovanja sekretara kada je njima, sekretara lokalnih izbornih komisija, kada je njima prestala funkcija, a istovremeno je došlo do raspuštanja skupština u tim lokalnim jedinicama lokalne samouprave i sada se postavlja pitanje ko će imenovati te sekretare u tim lokalnim izbornim komisijama. Dakle, mi smo rekli da nema nekog odgovora koji je jasan. Ja opet mogu da kažem da mi se čini da Zakon o lokalnoj samoupravi predviđa jedno rešenje koje jeste sistemsko, ali ja bih voleo da ovaj akt prenoći, da mi o tom, recimo, sistemskom rešenju ponovo porazgovaramo. Recimo, član 86, stav 4 Zakona o lokalnoj samoupravi kaže: do konstituisanja skupštine, izbora izvršnih organa jedinice lokalne samouprave, tekuće i neodložne poslove iz nadležnosti skupštine izvršnih organa jedinice lokalne samouprave obavlja privremeni organ jedinice lokalne samouprave. Dakle, ja bih voleo da, ja ne kažem da ja stojim i dalje pri tom, recimo, pri ovom predlogu, ali bih voleo da dopustimo da ovaj akt prenoći. Podsećam da smo ga dobili u 5:40, ja mislim, održali radnu grupu u 9 sati. Akt je, kao što sam rekao, složen, ima i nomotehničkih delova gde bi se mogu poboljšati u nomotehničkom smislu i ne vidim razloga da toliko žurimo. Kolege su same rekle, koje su pisale akt, da su bile, da im nije bilo lako i ja zato ponavljam, molim vas, pošaljite nam te akte kad su ovako složeni, makar jedan dan unapred, a ne 3 sata unapred, pa da u 9 sati uveče lomimo glavu kad ne znamo ni kako se zovemo. Hvala. Kolega Dušan Dinčić ima reč, izvolite. Ja se potpuno slažem s Tanasijem, znači predlog je, s obzirom da svakako sutra moramo da imamo sednicu RIK-a zbog jedne liste koja čeka proglašenje, da onda to prenoćavanje o kome je pričano može da bude zaista prenoćavanje, da se sutra o tome
izjasnimo. Stvarno je složeno i razne kombinacije postoje. Jutro je pametnije od večeri, ja mislim da ja shvatam potrebu za hitnošću, ali do sutra to neće propasti. Dobro. Da li se još neko javlja za reč? Miroslav Vasić. Miroslav, izvolite. Hvala lepo, koleginice i kolege. Ja se slažem sa predlogom profesora Marinkovića. Mislim da je ova odluka vrlo složena iz onih razloga koje je kolega Marinković naveo, a po meni iz toga što se ovde ukrštaju zapravo dve nadležnosti. Jedna je nadležnost Republičke izborne komisije na osnovu Zakona o izboru narodnih poslanika, a druga je nadležnost lokalnih izbornih komisija po osnovu Zakona o lokalnim izborima. I sad kad pogledate osnov za donošenje ovakve odluke, koji je nađen u članu 24 stav 1 tačka 1 i 2 Zakona o izboru narodnih poslanika, ne bih se složio s tim da ovaj akt može da nosi prvo naziv odluka, jer je Republička izborna komisija u ovom slučaju ovlašćena da donosi uputstva za primjenu zakona i da se stara o zakonitosti o radu. Ovde imamo, dakle, problem kada se radi o stalnom sastavu koji nije popunjen i drugi problem je kada se radi o proširenom sastavu lokalnih izbornih komisija u kojima se po ovim predloženim rešenjima zahvata onaj deo koji bi po zakonu o lokalnim izborima trebao da bude u nadležnosti lokalnih izbornih komisija. Jer, podsjetit ću vas, Zakon o izboru narodnih poslanika se primenjuje na lokalne izbore samo u delu u kome Zakonom o lokalnim izborima nisu propisani određeni zakonom predviđeni slučajevi. U ovom delu je propisano šta će raditi lokalna izborna komisija, da će se ona starati o zakonitom sprovođenju lokalnih izbora, da će ona popunjavati sastave organa za sprovođenje lokalnih izbora i samim tim se i ova odredba člana 92 i 93 i 94 nakon toga Zakona o lokalnim izborima zapravo prepliće u tome da nam nije, bar meni nije najjasnije, u kom delu mi imamo nadležnost, a u kom delu je to nadležnost organa za sprovođenje lokalnih izbora. Jer je ovakva jedna odredba nije predviđena u Zakonu o izboru narodnih poslanika, nego u Zakonu o lokalnim izborima. Zato je možda bolje da ovo sve prenoći pa da sutra o tome razgovaramo. Hvala. Hvala Miroslave. Jovica Todorović ima reč. Jovica, izvoli. Hvala, gospodine predsjedniče. Ja se pridružujem predlogu kolega da razmatranje ove odluke odložimo do sutra, ne dalje, ne više od toga, prosto upoznati smo sa potrebom da se što pre jedna ovakva instrukcija dostavi lokalnim izbornim komisijama, to potpuno razumem, to je i naša obaveza, ali zaista nije bilo vremena da se upoznamo sa predloženim rešenjima, a mislim da neće mnogo promeniti stvari ako razmatranje i donošenje ove odluke odložimo za sutra. Ovakvu situaciju, koliko znam, nismo imali u dosadašnjim podzakonskim aktima Republičke izborne komisije. Ovo je novo, tako da, a bit će nam dovoljno do sutra da pročitamo i da sutra eventualno damo neki doprinos. Ako ništa drugo,
ako glasamo za, da znamo zašto smo glasali, ako glasamo protiv, da znamo zašto smo glasali, ako se uzdržimo, da znamo zbog čega se uzdržavamo od glasanja. Eto, toliko. Hvala. Hvala Jovici. Da li ćeš neko javiti za reč? Kompleksno. Vladana Jović. Izvinjavam se, podržavam, prosto jako kompleksno da u ovo doba stvarno ne mislim da mnogo vremenski gubimo, ako to sutra uradimo, bar imamo dovoljno vremena. Da razumemo posle kako ćemo raditi, ali mislim da može posle u radu da nam to napravi problem ako sad nismo dovoljno to razumeli. Hvala. Hvala Vladana. Da li ćeš neko javiti za reč? Dobro, ukoliko se niko ne javlja za reč, samo da vas obavestim, mi smo, to je Republička izborna komisija, je ranije već donosila ovakve odluke o takozvanom koordiniranom sprovođenju izbora, pa je nekim članovima komisije koji su ovde duže, možda ovakav predlog odluke koji je sada dosta sadržajniji, jasniji, on je pokušan da, kažem, na sistematski način pojasni sve te neke nedoumice, kažem, koje smo imali na terenu. Radna grupa pre početka ove sednice, vidim, dugo je svakako zasedala, bilo je tu dosta, naravno, ovih nedoumica koje ste vi iznali ovde sada na sednici. Lično se slažem da donošenje ove odluke odložimo za onoliko vremena koliko je neophodno da donesemo zaista neko odgovarajuće rešenje, da ljudima na terenu bude jasno, odnosno lokalnim izbornim komisijama, na koji način da donose odgovarajuće odluke, s obzirom da će se glasati, kažem, u dva posebna sastava. U tom smislu jeste ova odluka onako jako, ajde da kažem, pravnički složena, da na jedan sistematičan način pojasnimo zakonske odredbe. Ništa, onda ćemo, eto, da ne glasamo sada, naravno, da ne glasamo o ovome, prosto ćemo onda sutra, vidjet ćemo, imat ćemo još najavljeno, što kaže, odnosno proglašenje ove jedne izborne liste. Druga izborna lista sada tu, praktično je tu pred vratima Republičke izborne komisije, tako da, eto, to je. Idemo dalje. Sledeća tačka dnevnog reda jeste donošenje finansijskih odluka vezanih za rad Republičke izborne komisije i sprovođenje izbora. Pred vama je set ovih naših, da kažem, standardnih odluka koje donosimo za svake izbore. To su 3 odluke. Jedna se odnosi, dakle, od naknadama i drugim troškovima vezanim za rad Republičke izborne komisije, gde članovi koji se ostvaruju pravo na naknadu troškova koji nastaju u vezi s njihovim radom i komisiji shodno uredbi o naknadi troškova otpremnine državnih službenika i nameštenika, kao i uredbi o naknadama i drugim primanjima izabranih i postavljenih lica u državnim organima, zatim naknade zaposlenim u službi Narodne skupštine, troškove korišćenja mobilnog telefona, troškove održavanja sednica, zatim odluka o naknadama vezanim za rad Komisije na sprovođenju izbora za narodne poslanike, kao i predlog odluke o naknadama materijalnim i drugim troškovima za sprovođenje izbora za narodne poslanike za 17. decembar 2023. godine, koje se odnose na zakup prostorija, eventualno u privatnoj svojini, zatim naknade za nabavku kancelarijskog materijala, goriva, prevoza, za biračka mesta u inostranstvu, zatim naknada za dostavu poziva za glasanje za birače koji će se prijaviti za glasanje u inostranstvu, naknade članovima i zamenicima članova lokalne izborne komisije, načelnicima opštinskih gradskih uprava, zaposlenima u ovim upravama, kao i naknade predsjednicima i zamenicima predsjednika, članovima i zamenicima članova biračkih odbora za rad na sprovođenju glasanja na biračkom mestu u zemlji i inostranstvu. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Dobro, ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu, a glasat ćemo o svakom predlogu odluke pojedinačno. Najpre na glasanje stavljam predlog odluke o naknadama i drugim troškovima vezanim za rad Republičke izborne komisije. Molim da pređemo na glasanje.
Zaključujem glasanje. Konstatujem da je od prisutnih 17 za donošenje ove odluke glasalo 17, protiv i uzdržanih nije bilo. Konstatujem da smo ovu odluku jednoglasno doneli. Stavljamo na glasanje odluku o naknadama vezanim za rad Republičke izborne komisije na sprovođenju izbora za narodne poslanike koji će se održati 17. decembra 2023. godine. Molim vas da pređemo na glasanje. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je prisutnih 17, za donošenje ove odluke glasalo 17, protiv i uzdržanih nije bilo. Konstatujem da smo odluku donosili jednoglasno. I na glasanje stavljam predlog odluke o naknadama, materijalnim i drugim troškovima za sprovođenje izbora za narodne poslanike raspisanim za 17. decembar 2023. godine. Molim vas da pređemo na glasanje. Ja informatički samo dok se... Dobro, zaključujem glasanje. Zaključujem da od prisutnih 17 za donošenje odluke glasalo 17, protiv i uzdržanih nije bilo. Konstatujem da smo i ovu finansijsku odluku doneli. Tačka 6 razno. Da li se neko javlja po tačkom razno? Ukoliko se niko ne javlja za reč, imamo najavljenu predaju liste Srpske radikalne stranke. Ljudi ovde čekaju sada ispred Skupštine, odnosno Republičke izborne komisije, uskoro se očekuje predaju liste. Ako se niko više ne javlja za reč, zaključujem sednicu, 22 časa i 18 minuta.